Sutra ovde, ja? Ne samo sutra. E pa, sutra da se vidimo, ja ti Boki da nešto otipujemo na kladionicu. Imam listu, pa da otipujemo nešto, može? Šta vi ima? Posle kad zatvoriš? Imam listu, pa ću doneti listu ovde. Može? Mogu li sada i donesim da pogledaš? Ma sutra. Ajde. Šta ima aktualno? Trenutno? Ok, hoćeš jedan nagradu? Trenutno su aktualni finalni mečevi raznih kupova. Recimo Manchester, Chelsea, pa finale kupa UEFA, Sevilla, Espanyol. I uglavnom te lige. Norveška liga, Švedska liga je aktuelna. Poljska. Šta je s trkama pasa? Njih ne pratim toliko. Fudbal. Igrao sam ranije trke pasa u par navrata, ali Slovenija odigrala ludo prvo poluvreme, a Srbija i Crna Gora drugo. Ludo. To je isto bilo poput Liverpoola Milana. Isto to. Samo nije bilo penala. Nije bilo ni potrebe. Pošto smo mi otišli u drugi krug, Slovenija se vratila kući, ali vratila se kući zahvaljujući nepoštenosti Španaca i onog sudije Žilave Sljera, koji je sudio nama protiv Španaca. Kad smo pukli 4-3. I na Špancima je tada samo igrala pobjeda protiv nas. A nama je igrao nerešeno i onda bi Španci otišli kući, a otišli bi mi i Norvežani. A što se tiče meča Španija-Slovenija, tu je sudija zakopao Sloveniju, bukvalno mogu da kažem tako. Bukvalno je zakopao. Zašto? Zbog onih 4-5 ofsajda kada je Zlatko Zaković sam izlazio, a o ofsajdu ni govora. A on sam čovek izlazi ispred Kastidasa. Sam. Neprijatelj je. Znači nepošteno suđenje. Pa, Veslijer protiv nas, Francuz, sudi nama i Špancima, sa Španci treba da prođe, ali treba da nas pobede. Mi vodimo 3-2 u 90. minutu. U 93. 3-3, u 96. on svira penal za Špance. Kad je već trebalo se završiti, on je produžio ga dok neko Španaca ne padne. Isto kao i onaj danas Sorensen kad smo igrali mi i Španci. Sa onim penalom 82. Kad je Zajec slušio Juanita, onda je ispred 16 terca, on uvukao penal 2 metra. Takvih nepravdi mogu da nabrojim sljastet, pa onda ono finale kupa UEFA, Zvezda Borussia, 79. tamo u Mönchengladbachu sa onim Simonstenom i ono penalu ni govora, ali ajde sad. Šta da se radi, Zvezda nadigra Borussiju, izgubi finale kupa UEFA, a nadigra Borussiju, rastuljila je. Zato je i u Mönchengladbachu odjekivalo u Rotterštenu u prevodu Crvena zvezda. Jeste, koga se sjećam? Da to znaš i ti. Gleda se Kuković. Ja sam pobegao iz škole da bi to gledao, pobegao sam. Da bi to gledao. A godinu dana ranije, ta ista Borussija nas je demolirala u Beogradu 3-0 u Beogradu u kupu šampiona, a ovamo je bilo 5-1 u Mönchengladbachu za tu istu Borussiju.